Pa nisam se uplašio, ali sam imao pozitivnu tremu kako ću odigrati tu prvu utakmicu pred našim navijačima. Pa nek bude kad sam igrao za Borac ovdje protiv Zvezde kada smo pobedili 5-1. Nek bude ta, postigao sam pogodak i namjestio sam jedan gol. Pa sa kumom, Brankom, Bakulom, o treningu kada ćemo se nađemo tu u svlačionici i to. Isto kada sam igrao u Borcu i Čačka, postigao sam jedan gol na nekoj utakmici i krenuo sam da se radujem ka treneru, ali eto, trener me iskolirao i ja sam produžio na klupu. Pa bilo ih je više, ali najviše tamo u Turskoj, jer oni su slični mentalitet kao i mi, tako da bilo je se igračem dale sa škrtelom ili tako. Pa sada nisam još upoznao kako ko vozi, tako da ne bih izdvajao nikog. Pa mislim možda Goblja, on je, tako da kažem, veseljak, tako da mislim da bi on možda najviše. Milan Pauk. Mislim, Grujička da je pevala, nisam siguran. Pa, sigurno Kuma i Gobelj zbog atmosfere. Onaj što plače, smeha. Pa, bilo je davno jer se poznajemo više od 10 godina i nisam sad siguran kako smo proveli to veče, ali eto, mislim da je bilo zabavno. Mislim da ne. Pčenje. Rakpi. Meso. Da mogu da letim. Samo kući 3 nek bude. Majonez, kupus i kečup. Ne pijem ništa od kafa, samo čaj. Pa nek bude za sada 15 u Beogradu jer sam bio, živio sam na moru, tako da u Beogradu. Pa da vidi možda pitanja, da se smije meni, pa tek onda on.